I naravno žena koja obeležila proteklu nedelju. Ljupka Stević. Dobro večer svima, zdravo, zdravo. Ja sam rekla početku, aj morat će biti lakše. Ljupka, stvarno se obeležila proteklu nedelju. Svuda se piše o tebi. Mislim, dešavaju se montaže, vide i fotografije. Skuplja se podrška, raspravlja se o tome. Ko skuplja podršku, da odem i ja. Pa evo, žene uglavnom, ono, po društvenim mrežama i tako dalje, tako dalje. A nema da se ograničiš. I muškarci. Nisu žene. Dobro, okej, evo. Ja moram da te ispravim da ima dosta muškaraca, ali... Mislim, meni zaista nije bila potrebna ničija podrška i sam taj čin, sve to što sam napravila i uradila, uradila sam ne da bi ja tražila od nekoga neku podršku, već isključivo zato što sam bila emotivno toliko rastrzana, pokidana i... Da, to se desilo potpuno spontano, da ljudi reaguju kad se desi takve stvari. Ajde sad, molite mi, ti objasniš, ja sam svašta čitao, video sam neke tvoje izjave u različitim stanjima. Šta se zapravo dogodilo? Kao, dakle, početi, mislim, ući ćemo u termin zadruge, svakako. Ne, uopšte ne zanima, ne, opušte, mene baš me zanima. Pa ništa, nahvatala sam svog dugogodišnjeg partnera u prevari i donela sam mu dokaz ovako na videlo. Kako si ga nahvatala i kakav si dokaz donela? Tako što sam mu stavila aparat za prisluškivanje u automobil i trebalo mi je 24 sata da ja nahvatam sve to, sve te pozive. I dao Bog, on je čovek koji razgovara onako putem interfona upali, on to da ne drži. Jel, slušalicu, tako da sam imala prilike da čujem i te devojke, žene, ovi šta govore. Aha, ču. Pa prosto i jednostavno nahvatala sam svog čoveka da me vara. Znači, ono, iz razgovora, to je 100% potvrda da je varanje? To je ugovaranje sastanaka i tako, ali to nije bila samo jedna devojka, više njih. A možda to je bilo neki poslovni sastanak? Kako da ne, pogotovo kada je kupanje u pitanju, pozivi za bazene. Ako hoće preko dana, može sa kupaćim kostimom, ako hoće uveče, može i bez kupaćeg. Tako da, mislim, ajde da ne ponavljam sada šta sam sve čula, totalno nebitno. Sledeći sled događaja, šta se dešava, dolazim kod njega i govorim mu, rekla sam mu zapravo da mu prisluškujem telefon i da znam da se čuje s nekim i samo sam ga pitala gde ti je taj broj telefona. Mislim, s kim si razgovarao pre nego što si mene okrenuo. Rekao je da nije razgovarao ni sa kim. Rekla sam, prisluškujem te, Dragiša, gde ti je telefon, s kim si razgovarao? Nisam ni sa kim, ja mu lepo ispričam šta je sve izgovorio. Njegove reči onako preveden. Njegova reakcija je bila, ti si luda, naš ono muškarac. Dakle, negiraće do kraja. Znači, šta god da mu kažeš, negiraće do kraja. Bukvalno je taj profil čoveka. I ja sam tada burno odreagovala. On je onda ustao sa kreveta i slučajno je naleteo na moju pesnicu. Pa nije, zaista nije ni za aplauz. Pa ne. Realno, po meni nije za aplauz. Nešta je smešno. Realno. Pa znam nego se i ti nasmeš, pa je smešno. Mislim, kad sad kažeš, je li tapo je zavijena ruka od toga? Ne, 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 to je posekotine kako sam onim kamenjem silnim lupala automobile. Ne znam ni sama šta sam radila. Sreće, što postoji zadruga, pa se sve vidi. Ne moram da prisluškujem. Ba, ti možda gledaš, da. To ćemo kasnije. Da, brzo ćemo. Jel ja treba da nastavim ili je ovo bilo dovoljno? Ne, ne, ne. I onda se desi, i onda si izašla, evo imamo onaj video, neki kružili su mrežama, posle toga, posle tog... Hoćemo sad da gledamo video ili ja kao pričam pa idem kao podloga, jel? Ne, ne, pa možemo zajedno kako god hoćeš. Ima taj video kad ti ideš oko automobila, uopšte mjesto, ko te snimio to? Evo, ako moram onda da nastavim priču dalje, da bi bilo potpuno verodostojno i bude onako kako se zaista dogodilo. Tog trenutka kada je on naleteo na moju pesnicu, istog trenutka je izleteo iz stana. Dakle, bez ikakvog kontakta daljeg, da on mene povredi daleko od toga. I krenuo je na vrata, što je meni bilo izrazito smešno. Ja živim u broju 1 i tu su odmah izlazna vrata od zgrade. On je krenuo na vrata, ja sam krenula za njim i rekla sam, sad ću da te izblamiram pred cijelim kafićem. Svi ljudi će čuti šta si uradio. Istog momenta se vrati i ulete u garažu. I nije izašao čovek iz garaže dok ja nisam bila u policiji. Tad je bio na sigurnom. Dobro, ovo je sad malo smešno. Ti bušiš kola, viče neki komšija, hoćeš benzin, Ljupka, sa terase. Je li realno da ima? Da, čula sam, da, sećam se toga. Da, da, sad smo to čuli. Dobro, mi sad ovo gledamo, ja kažem, sa ovog aspekta da se malo i nasmijemo, jer, hvala Bogu, svi su živi, svi su zdravi. Nema nekih posledica jezivih. Daleko od toga, daleko od toga. Jeste da na celom tom snimku, to je jedno stvarno onako emotivno rastrojstvo. Kada sam shvatila u tih 2 minuta da mi se život istog trenutka raspao i da ja sa tim čovekom zaista više nemam nikakvu budućnost i da on zapravo beži. Beži. Ja mogu drugačije da postupa, da je seo i da je sa mnom lepo razgovarao i da mi objasni, da kaže da, ljubavi jeste, desilo se to, to, to i to.
verovatno bi ova priča se završila na drugačiji način. Bez, a ne lomljavom automobila. Da. Bez Mileta autolakirera. Da. Da, to si spomenuo, da, danas. Da. Da, i da, moram nešto još da ti kažem, s obzirom da je on gostovao u jednoj emisiji na televiziji King, tako je. Preksić. On je rekao, kaže, meni je samo čudno, ona je polupala oba automobila s tim što je jedno vozilo ona koristila, a drugo ja. Zašto je, ne razumem, svoje vozilo uništila. Ja kada sam to radila, tačno se vidi na snimcima da sam ja nekontrolisano išla i kako sam pronalazila to kamenje, ja sam samo htela da uništim sve što je vezano za njega. Automatski je i to vozilo koje sam ja koristila bilo vezano delom za njega, iako nije u njegovom vlasništvu. I ja sam onda rekla, ja sam rešila da izlupam sve što nije u mom vlasništvu. Dakle, to su dva automobila i Dragiš Simić. Dobro, ti sad ima zabranu prilaska njemu. Jeste, da. Dobro, okej. Okay. Ja verujem da je to samo ta neka procedura policijska koja je morala prosto da se odradi do kraja, gde nam je i oružje negde oduzeto, takođe po nekoj logičnoj policijskoj tvoje proceduri. Tvoje oružje? Da, i moje i Dragišino, da. To je nešto normalno kada dve strane uđu u bilo kakav konflikt. Prvo se oduzima oružje. A šta imaš od oružja? Dve puške. Imala sam i pištolj, ali su ga ukrali. Dobro, mislim, realno, ne Bože, mislim, kad se iznerviraš. Ona... Ne, tamo ne, posto. Znam, ne, znam, ali mislim, za svaki slučaj se to onda uradi. Verovatno, otkud ja znam. Ništa ovo nije urađeno bez razloga. Ja nisam išla sa ciljem, naravno, da nekoga ubijem, daleko od toga. Nisam neuračunljiva žena. Ali to je zaista za mene bilo veliko razočarenje. Za mene kao ženu koja ima 35 godina, koja je sa tim čovekom planirala zaista budućnost. I bila na korak tome. Imam tu dva pitanja. Pošto si to rekla, evo sad, prva stvar je to kad si iznervirala, danas je isto bila vest da si htjela mu zapališ vikendicu na Vali. Ma da, pa da, to... pa sada tu svašta će dobro, tu da znači se provlači. I autobiografija i to je isto izašlo danas. Mislim, sada će svašta tu da se provlači. I to, pošto je bilo i svi o tome pričaju, evo na meni je to da, evo, da pitam. Znači, vi ste bili u nekoj vezi, mislim, u dugogodišnjoj vezi. U dugogodišnjoj vezi. Znači... 10 godina je naša veza trajala. A ti si znala i za njegov drugi život? U stvari, slagaću te, nije trajala 10 godina, malo manje. Malo manje, malo manje. 9 godina, ne znam ni ja sad koliko dobro. Meseci, ajde da ne preciziram. Dobro, nije ni važno, ovaj, tačno. Ali ti si znala da on ima potpuno već život, jel tako? Tako ali je, si ti verovala da će čovek. Se razvesti? On je čovek oženjen. Ja sam sa njim bila proteklih 10 godina. 10 godina unazad, on i ja smo zajedno. Ti si znala da je oženjen, ali tako si svesno bila u tome, verujući u... Verujući u njega, u njegovu priču i naš zajednički život. Aha. Jer živimo u 21. veku, mi nismo ni prvi ni posljednji koji se zabavljaju da pritom neko od partnera bude papirološki vezan za drugu osobu, a da pritom imaju različite partnere, da se razumemo. Ja sa tim čovekom sam se najnormalnije to je kretala, tačno, ima stvarno živjela, raznih priča, pa realno. Što ja kažem, isti hleb smo jeli, sve smo delili, on je meni bio velika podrška u mom životu. Velika podrška. I kada bi govorila o njemu kao čoveku, on je divan prijatelj. I mogu ti reći, jedino nije pomogao onoj osobi koja mu se nije obratila za pomoć. Dakle, sve najlepše imam da kažem o njemu kao čoveku. Jeste. E sada sa te emotivne strane... Ja sam upoznao čoveka, znam ga, mislim, to je tačno. Zaista, ne mogu da kažem ni jednu ružnu reč. Ni jednu ružnu reč za njega kao čoveka. Da. Jeste se čuli od tad? Od tad se nismo čuli jer ja imam zabranu, ali mi se javio pre te zabrane. Zapravo odmah sutradan nakon tog mog nervnog rastrojstva i tog cepanja, gde je bila jedna blaga poruka gde je napisao da bi trebalo da se smirim, da se stabilizujem. I to je bilo to. Tu smo završili svaku komunikaciju. I to je to. I, znači, da. Baš nema šanse da se pomirite. Po čemu mi pričamo? Mislim, otkud ja znam, život je to. Pa si vidio ti šta sam ja javno, dakle, žena je definitivno, ja sam definitivno odlučila da je to. Ja više tu nemam šta da tražim. Ja više tu nemam šta da tražim. Okej, da je sad tvoj život potpuno drugačije da izgleda? Ja ti sad, dobro, to je to proces, ne možeš sad to nešto što je trajalo pa prođe za dan. Ja ne znam kako će to dalje ići, zaista. Ja sam navikla na njega, navikla da od 24 sata mi smo 25 sati provodili zajedno. Da. Zaista mi je bio oslonac u svemu. Gdje odemo vremena da nešto drugo organizuje? Nađe su. Samo sam ja bila bitna. E sada taj ti telefon i to. Ja ne znam otkad to traje. Ne bih ni zalazila zaista. Ne bih ni zalazila dalje u celu tu priču. Desilo se šta se desilo. I moram ovo da ti kažem. Jako mi je žao što je prosto na takav način
Žele bi da se izvinim pre svega svojim komšijama koji su sve to morali da gledaju i svim ljudima koji su morali da gledaju te videoklipove koji nimalo nisu prijatni, ali ne kajem se i ponovo bih sve isto uradila jer je to zaslužio. Verovatno i verovatno tvoj budući partner sigurno zna u što ulazi. Tako da nemojte sada uplašiti se ljudi od mene. Ne, prosto nemoj. Mislim, realno, realno, jel tako? Mislim. Samo nemoj da varaš i sve u redu. Upravo tako. Budi veran, budi iskren, budi oddan, daj sebe i sve će biti kako treba. Izdaja ne može da se prevaziđe i da se oprosti. A bila je neizmjerna ljubav. Neizmjerna ljubav obostrana. I sa njegove i sa moje strane. Da. Dobro, sad ćemo vidjeti par fotke, evo i da okrenemo. Postalo je viralo, ljudi sad pričaju o tome, razne montaže, razni videi. Vidjeli smo dva realna videa, za voliću reći, ne znam šta, nećemo mnogo. Kako smo vidjeli? Ja nisam vidjela šta ste pustili. Ono, kad grebeš i kad viče komšija da treba benzin. Ti kažeš, pa ne znam šta si rekao, pa nemam sad, tako nešto. Dobro, u tom ludilu stvarno sad čuje Bože šta se možete kaže. Da, hajde vidimo te fotografije ili šta još imamo vezano za ovaj slučaj. Ovo kao da je državni udar, majke. Kakva si u vezi? Ljupka. Da, dobro ovo. Jedna od jačih stvari koja se ovdje pojavila, da. Pa sad je to onako vrlo dvosmisleno. Ljupka sam, da. No, a te to važno će mi biti, ne stidim se, sramota me. E, vidiš, to mi je jako interesantno. Ja sam to bukvalno napisala baš kada me sve to slomilo i kada sam došla iz policije, to je bilo negdje 6 ujutru. Ali ja moram sad kažem, ti i u svim tim trenucima ludila koje su gledali, ti si imala opet neku dozu smirenosti i čak, ne znam kako to ti objasni, vidi se da si vrlo, tako je ono. Ma kakva crna smirenost, samo kada pogledam, ja sam jutro gledala videoklipove po prvi put na YouTube-u, moje obraćanje javnosti i te intervjue koje sam davala. Kada vidim svoje lice, tu izobličenost, meni dobro nije zaista, ja sam totalno bila kolaps, totalno. Sada sam se već onako malo stabilizovala. Vidimo što piše. Ljupka Stević, slav s mesecom u Škorpiji, ovaj nije biše bolje, sam ti skopa raku. Ali to su pogrešili, oni misle da sam lav u horoskopu. Ja sam zapravo jedna račica. Pa da, emocija čista. Najemotivniji horoskopski znak. Jedna rakčić. Da. Udari na raka i vidiš šta ti se desi. Tako, ovo baš čista emocija. Čista emocija. Ja se tako prozivim. Šali se ne, pregledaj, šta piše? Da. Nešto... Koliko je... A da, da, ovo kao koliko muškaraca pregledava svoje automobile, svoje vozila, kako bi našlo nešto od prislušnih uređaja. A kako izgleda prislušnja? Gde ga staviš? Može da ga staviš gdje god poželiš, čuje se jako dobro. A to malo, ne vidi se. Znaš šta mi je jedino žao? Što taj njegov džip izuzetno je jak motor i to onako, to tako tandrče, da nije moglo baš onako najbolje da se čuje. Da, čuje se zvuk motora i to me remetilo. Bolje da sam mu dala Audi da je vozio, da sam ja uzela džipa. Tačno. Bolje bi zvuk bio. Da. Kompliment, baš si Ljupka. Dobro, da, to se vezuje. Ajmo dalje, da pretrčimo. Ljubinka, sin je tata u rat. Ide tata da raskine s tom, tako nešto ima. Da, ima i to. Ljubinka krene u rat i to sama ruši. Dobro. E, ovo je, da, Stanko Kralj objavio, da. Uplaćuju mesto za parkiranje na osnovu mog imena i prezimena. Fenomeno. Dobro je, da. Ajmo dalje. Ne znam, svašta ima, stvarno je bilo. Da, onaj klip. Ne znam šta piše. Oba auta su razbijena, kako ja ne znam. Da. E, da, moram to da kažem, ja sam se pravila luda. Pa jeste, i bila i ta izjava. Ali zna zašto? Kada sam prvi put davala izjavu u policiji, ja sam lagala, a lagala sam zato što... Da, lagala sam, dušo moja jesam, davala sam izjavu, jer meni nije inspektor, kada je krenuo da me intervjuješe, nije mi rekao da ja ne smem da lažem. Već mi je rekao, hajde, ispričaj mi šta se desilo. I ja sam tu izmislila takvu priču, ne znam odakle mi je inspiracija. Da je lopo već polupa prozore. Ne, ja sam rekla, ja ne znam šta se desilo, samo su se čuli alarmi na automobilima i mi smo izleteli i on se uplašio za svoju bezbednost, ostaje tu kod zgrade, a ja sam se išla vidim šta se dešava. I kada sam videla da je sve pocijepano, ja sam gurnula ruku kako bih uzela navodno svoju torbu. I tako sam se posekla. Onda sam čučnula kao da vidim, ne, još sam dodala, rekla sam, onda mi on vikao, gepek, pogledaj u gepek. Ja sam totalno izmislila takvo ludilo i dala tu izjavu. I to sam sve uradila naravno zbog tužilaštva, da bi oni kao doneli neku blažu, kao presudu ili šta već.
Mislim, jedan totalan apstur. Ja nikada nisam bila optuživana ni za šta. Po prvi put dajem kao neku izjavu i kao, i automatski na prvu kao lažem. Da. Totalno nema veze s mozgom. A u stvari si tako napisala volim. Šta je? E, meni je ovo omiljeno. Definitivno mi je omiljeno. Da. Ovo mi je omiljeno. Oprostila sam prvo šta vam je glavi, pa dečko. Top. Čekaj, imamo onaj jedan video... Dobro, ovo je istina. Stvarno, svakakih ima misli u današnje vreme. Ali imamo video zašto je, da Ljupka ima ozbiljan udarac. Zamolit ću reži, imamo jedan dokaz video. Dobro. Kako udaraš. Šta udaram? Sad ćeš da vidiš. Da li možemo da vidimo taj video? Mislim, video samim tim, pa da se vidi. Ljupka udara u krušku. Aha, jo, da, to ste sa mog Instagrama skinuli. Da, jel imamo to? Skinuli, da. Evo, pazite sad dvarac. U haljini štukljama. Ali gledaj sad ti, ha, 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 sve nas. Dinge, ha, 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 haljina, vašar. Pogledaj skor. Ali znaš kako, ja sam imala to od koga da učim. 10 godina je dug period. Pazi, 709 udarac. Da, od 900 i koliko. Ozbiljan udarac. Da. I to kad nisi bila iznervirana, evo bila. Ne, tu sam radila, bila pa da, sam na svijetu. Bila opuštena. Zamisli kad se iznerviraš koliko taj udarac dobija na snazi. Ja ne znam, nikada nisam nikoga udarila kada sam bila potpuno besna. Ja sam rekla da je Dragiša naleteo samo na pesnicu u trenutku kad je ustajao sa kreveta. Da. Dobro, da li će ova cela priča imati epilog na kraju sad u policiji, neke tužbe, šta se dešava? Protiv mene, da, svakako, da. Da. Da, da, da. Ja ne znam, pa zašto je direktor naš policija uopšte izlazi u javnost da komentariše pevačicu kao i šta je to, kakva je to, da li je tužba, šta je to? Šta se vodi u stvari protiv mene? Ne vodi se postupak, ovo je samo, nije krivična prijava, nego kako se rekao, prekršajna prijava. Direktor policije izlazi u javnost i govori kako jedna pevačica je dobila 2 prekršajne prijave. Pa bavite se ljudi nekim ozbiljnijim stvarima. Eno, u Novom Sadu, dečku polomljene obe ruke, brutalno pretučen. Bavite se tim stvarima, nemojte sada to malo... Dobro, i to se rešava. Vidimo da se i to rešava. Sve okej, ali tad se digla frka, pa verovatno izbog njegovog čina u policiji koji je bio i verovatno. Tu se, zato se to radi. Da bude zaštićen, moguće da je to u pitanju. Pa dobro, i kad javnost ono... 2 prekršajne prijave, jedna za remećenje javnog reda i mira, a druga zato što nisam prijavljena na adresi na kojoj stanujem. Fiktivna, znači. Da. Fiktivna sam.